Ne, Havana mi je onda ono čestitala, ja nisam mogao da izdržim. Bi se to bila haljina? Pa ne, ima tamo neke veće. Za Novu godinu. Nova godina preko sutra Miljana, ja oblačim trenerku, vidjet ćeš dobar. Ma ne, šta se sređe, ne znam gdje idemo. Što? Pa ovdje ćemo nigde, ovdje ćemo. Obučeš uske farmerke, one tegit i ono košak, znaš ono što rebu imaš? Košak? Da. Pa znaš onu šarenu? Da, da, eto. Tu, imam jednu novu koju nisam mjerovao. Ja? Koje boje? Nešto kao na kockice bravo, kad se nešto... Pa možeš i to. Kakao boje? Eko to. Neke farmerke tamne i ne znam što izoguš. Crne ili belice? Pa da. Duboke ili crne? Ko duboke? Bijena, čistar. Do, ovako do ovde duboke. Po kanadžanke? Da. Ne, a? Ne ide možda belo i to. Ne, boje tamne. Lud, Miljane, naravno da je pomerio. Sad bi bilo 12 sati popodne. Ja kad sam video, brate, ja sam stvarno rekao, šta je bre ovo, ti smo spavali, teško se budim nešto, šta je to? Ja, čujete vi zvon ovaj trudi? Da, normalno se. Ne. Pa kako ustaneš? Pa kad bu pismo. Muziku ne čujete? Ne, nemam muziku. Miljane! Да, сложишь тут.